Pozdrav ljudi, posima i dobrošli u još jedan Klipenzi. Ljudi moji, ova epizoda Balkanske farme, tačnije epizoda 7. I ne zaboravite da opalite like, opalite taj subscribe i naravno uključite notifikacije kako bi se znali kada izlazi sljedeći klip ili live. Ajmo za ovaj klip da probamo da dođemo do jedno 3000 lajkova. Ako želite još Balkanske farme na kanalu, možete također da kupite i moj merch koji se nalazi u prvom linku dole u deskripciji ovoga videa. Tako podržavate moj kanal i hvala svima koji to napravite. A ja da ne dužim puno, idemo mi na novu epizodu. I evo nas ljudi moji u novoj epizodi Balkanske farme. I danas kao što vidite po samom naslovu i thumbnailu, danas ćemo da kupimo ljudi moj novu njivu. Mislim da je konačno bilo vreme da kupimo novu njivu zato što imamo samo jednu ovu 43 koja je realno za sada nam je dobro nas je služila i to sve stoji, ali naravno ako planiramo da se širimo, ako planiramo da kažemo da zarađujemo više novca i to sve, moramo jel te da imamo više njiva. Jel šta, mi smo onda limitirani na nekih 4-5 hiljada za svaku sezonu, a ovako ćemo moći mnogo više para da zaradimo, jel tako Đolo? To tako je. Mislim, ovako s ovom jednom ne možemo ništa zaradimo, realno gledajući. Pa ne, nije da ne možemo ništa, ali ne možemo mnogo da napredujemo. Pa to. Uglavnom, jesi se čuo ti s ovim Adamom što drži ovu njivu? Jesmo, juče smo nešto bili na kafe, pričali smo ono, pričao mi da planira da proda njivu, treba da se seli, ne znam, ja negdje mi reče neko selo tamo, ne znam, ja nekih 50-60 km, nemam pojma ni ja, iskreno ti kažu kako se zove, iskreno nije mi ni zanimalo. I kao ono, vrednost mu je kaže negdje oko 10.000, ali pošto mu se žuri, rekao mi je za nekih 8.000 kao da će da proda u njivu. Jer mu realno ne treba samo da se bukvalno tarasi njive i onda da je mi ono kao... Pa dobro, a šta ti je rekao, kad pare da mu pošaljemo i možemo odmah da krenemo da radimo na njivi? Pa rekao ti danas, ako možeš danas da pošalješ pare i možemo mi već da krenemo onda da sejemo i da rađujemo. Dobro, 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 ajde sad ću da mu pošaljem. Pošalje mi samo na telefon broj računa njegov. E, moš, evo šaljem ti. Ne, stigo broj računa, možda evo sad sam ti poslao. Jeste, evo čekaj. Eto. Ovo, PBZ320, to. E, to. Evo, poslao sam mu, brate, 8000, ali tako? Da, tako je rekao. Dobro. Evo, ljudovi moji, sada je ova njiva naša, kao što možete vidite, znači njiva 44. E sad, ako se ne varam, ova njiva je već, da kažemo, drljana, tako da trebalo bi samo da se poseje, a odlučili smo da ćemo da posejemo ponovo soju, jer nam to donosi najviše para i najmanje posla. E sad, kao što znate, nemamo kombajn. Ali šta smo odlučili jeste da, kada nam izrasti soja na obe njive, da uzmemo kredit od nekih možda 5000, mislim da nam više od toga neće trebati, i da kupimo neki stari kombajn i onda sve to da pokupimo i prodamo i vratimo automatski kredita i bit ćemo malo i u plusu, zato što od ove dve njive bismo trebali da dobijemo, pa da kažemo nekih, da možda 9000 eura otprilike, tako da moćemo odmah da vratimo i sam kredit. Tako da pišite mi dole u komentarima šta vi mislite o tom predlogu, a mi idemo da se bacimo na posao. Đolo, ti uzmi da drljaš lagano ovu njivu, ja idem da vidim da posem ovo. Doduše, koliko ja vidim, treba i lime da se baci tamo, znaš? Da, treba na ovoj ovdje skulptur, treba da se baci prvo lime, pa onda da... Evo, imaš lime-a ovdje. Uf, da će biti dovoljno. Pa gledaj, brate, baci koliko budem imali, šta da ti kažem. Nema veze, ne moraš to i to na cijelu njivu, jel? Miša, to ćemo da probamo sa IMT-om. Probaj sa IMT-om. A mi idemo, ljudi, sa Belarusom laganim da se bacimo odmah na posao. Znači, idemo, jel te... Da, zakačemo sjačicu, aj prvo ti prođi tu, znači ovdje je pored mlijeka ovog ti se nalazi. Ajmo, lagano. Bilo bi nam lakše da smo ostavili ove priključke napolju, brate mili. Bar dok je ovako lepo vreme. A otko ti znaš kako će vreme nekad oći, padne kiša ono jedno. A dobro, to jest. E, slušaj, otići ću ja samo u prodavnicu da kupim gnojivo, pošto vidim da nemamo gnojivo u sjačici, nismo do sad koristili. A sada kad već imamo malo para, možemo da kupimo to gnojivo, pa ćemo dobiti još više, da kažemo, te soje. E, pa može. Sad ću ja da vidim koliko to košta kod onog tamo. Ali mislim da ne bi trebalo, a ne znam zapravo koliko je to. Oko 900 eura, a onaj tona. Pa mislim da je može čak i više. E, pa da li nam se isplati to, a? Ali dobro, dugo će nam to trajati, tako da ono... Da, to se ne troši mnogo, da. Na uzim tu jednu greću, mislim da će biti dovoljno. Ajde, vidjet ću. Mislim, ljudi moji, da će definitivno to da nam se isplati, jel? Na duže staze. Mislim da sad ćemo morati da platimo oko 1000 eura, ali isplatit će nam se na duže staze kasnije, tako da ono, parkirat ćemo se ovdje. Idemo da vidimo koliko to košta. Da, ljudi moji,
Skup je ovaj fertilizer i to dosta. Ali evo, kupit ćemo jedan ovaj džak, pošto su džakovi, koliko sam ja vidio, jeftiniji od tih paleta, a nama realno paleta ni ne treba, nego odmah ćemo ovo sipati, jel te, u samu sejačicu. Sad vidjet ćemo da li će stati ceo džak unutra. Mislim da će tačno da stane ceo unutra, da. Znači, tačno jedan džak stane unutra. To je, po, odlično može se reći. A pogledajte Belarusa kako izgleda, e. Juh, kako je lep. Idemo da damo žmigavac. Hop, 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 hop. Dobri smo, dobri smo. E, sada levi žmigavac ode. I ništa, lagano se vraćamo na farmicu. Idemo da posejemo soju na onu njivu. A i na, jel te, ovu njivu staru što imamo. Znači sad imamo dvije njive, 43 i 44. Mislim da će nam ova njiva stvarno dati dosta veću količinu, jel te, soje. Sve ukupno, malo je da kažemo manja od ove 43, ali ništa, ono da kažemo, preterano manje. Svakako će nam biti to dobra investicija na duže staze, jel? Jesi ti završio sa drljenjem? Kako odradio to IMTR-a? Drljenje nisam, bacio sam lime pošto je trebalo toliko. Aha, aha, lime si. Samo je toliko bilo, a? Toliko. A dobro, šta se radi? Evo ga, upalili smo ljudi sjačicu. A, to je to. Idemo sada lagano. Belarus radi super za sad, kao što možete da vidite. Znači, malo je jači da kažemo nego onaj prošli, mislim, isti je traktor, samo smo ga, jel te, renovirali, ali jače je, ja mislim, za jedno 6-7 konja. A rekao mi on da možemo da ugradimo i jači ovaj motor u njega. Mislim da može čak do 120 konja da ide ili tako nešto, nisam tačno siguran. Tako da vidjet ćemo u budućnosti, možda čak i da ga unapredimo. Ne znam, nisam siguran. Ali evo, nastavljamo dalje sa setom. Znači, sojica lagano se piči. Ova sejačica mi je apsolutno brutalna. No vidite, ide to laganica. Nema tu puno priče, a od soje ćemo dobiti mnogo, mnogo para. Ali naravno, tek kada je pokupimo, tako da neće imati pare za kombajn. Ali šta, malo ćemo izgubiti, da kažemo, na kamati za kredit, ali to su neke mizerne pare. Tako da mislim da nam je ovo definitivno bilo pametnije da prvo uzmemo ovako njivu, pa onda da uzmemo sam kombajn. Jer bi nam ovako trebalo mnogo, mnogo više, da kažemo, vremena da skupimo pare za neki kombajn. Ovako, uzmemo lagano kredit na 5000. Pokupimo soju, vratimo kredit, ostane nam još pare i imamo i sam kombajn. Pa znači, profesionalizam, ljudi moji. Iskreno, mislim da bolje od toga ne mene. A i trebali bi da dobijemo možda čak i više, veći prinos i više para. Zato što ćemo da fertilizujemo dva puta, a ne jednom. Tako da to je isto ono, da kažemo, brutalica. Tu ćemo, jel te, isto dobiti više para. Evo ga, ljudi, završili smo sa njivom, poprilično brzo mogu reći, ali laganica što se kaže, da vidimo kako Đole tu ide. Jel ide to Đole? To ide, malo sporije, ali ide. Pa dobro, malo sporije na uzbrdicu, ipak je to, da kažemo, malo veća uzbrdica. Ali, brate, mogu ti reći, Belarus je bombona. Ništa, ljudi, mi ćemo sačekati ovdje sa strane dok on to ne završi, pa kad završi da posijemo i tu soju. One eternity later. Je li gotovo, Đolo, sve, a? Gotovo. Ajde, idem ja odmah da se bacim na posao. Kako se pokazuje IMTR-a? Ma, IMT nema znači zamene, ma kakvi za njega, znači on je to... A nema, ikona. Ja. Naravno, malo, jel te, problema sa uzbrdicom, ali ono, vidjet ćemo. To je, da kažemo, ljudi, traktor za početak. Naravno, uskoro ćemo ga mi menjati kada budemo imali više para i to sve, ali naravno moramo da znamo šta su nam prioriteti, a to je trenutačno kombajn i ova njiva, jel? Ali ono, o tom potom, familijo moja, sve dođe vremenom, ali kao što možete da vidite, za sada nam ide jako, jako lepo, vrlo polako i oslobođeno. Moram da priznam, znači, da mi je ovaj Belarus stvarno bombona. Bombona, znači, traktora, jako lepo radi, ne se za nikakvih problema nisam imao ni sa sejačicom, ni bilo šta što smo do sada radili sa njim, mada nismo ništa pretjerano ni radili sa njim. Vidi, malo nam je ovdje ostalo sena, to je slame,
od onda kada smo balirali. Ostalo tu u žbunju, znaš. Ja, sakrilo se. Sakrilo se suncem u poljubim. Jesi ti gledao neke kombajne, brate mili? Jel se prodaje nešto starudija neka? U, našao sam neka jeste starudija. Mogla bi cena, boga mi, da se spusti još dodatno. Koliko je cena? Ceni ga čovjek nekih 7-8 hiljada, rekao. Druže, boga mi, za te pare teško, ali... 7-8 hiljada? Da. A star 40 godina kombajn, tako da... O, ja me zezar. Da, rekao, druže, izvini, za te pare, boga mi, teško. Mislim, mogo bi tu da se spusti bar neki... Bar hiljadu da spustimo. Pa vidjet ćemo. Pađi, možemo da pokušamo malo još, razumeš, dodatno, ali... I bio da spustimo, bilo bi dobro, ali ako spustimo još više, to je tek bombona, ali dobro. Vidjet ćemo kakav je čovjek za pregovore. Pa gledajći, ne znam šta ti kažemo, ne znam ja otprilike kako se kreću cene, to bolje ti da pregovaraš sa njim. Nije problem. Jel to ovdje u našem selu? Ma jeste. A znaš ko? Ma tu je jedan komšija gore, ako si vidio na uzbrdici tamo sa leve strane što ide ulica tamo. E tu kuća treća sa leve. Crkve? Ma joo, crkva je daleko, ne idemo bre kod ovog tamo, ne zilazimo tamo gdje smo prodali Ursusa, tamo ne idemo, Tamo se ne vraćamo. To nikako. Dobro, možda njemu i magično radi bolje, ali ipak ovdje je malo brdoviti teren. Utoliko bolje, po nas. Pa, svakako. Evo ljudi, još malo pa smo završili sa samom njivom, ostao mi još ovaj neki mali delić ovdje, tako da... I to ćemo sada da završimo. I evo ljudi, završili smo sa setvom. Znači, obe njive su gotove i trebali bi da imamo negde oko, da kažemo, 10 sumića keša, pošto će da bude fertilizer ili ti gnojivo na 100%. E ja ću ostaviti sada ovu sejačicu ovdje iza, da ne trpam tamo u garažu da mi ne smeta, a i teže ću da izvučem. Na šta isto ne bi bilo loše da kupimo, brate, onaj... Pa, bar neko crevo da sprovedemo ovdje ili nešto za čišćenje, ali vidi, brate, kako je prljav ovaj berač, znači ovo je katastrofa, brate. Da, baš si sprljao. Al zato vidi Belarusa, kakim je lepi, oj bože. Ma, konov. Baš ga je čovjek sredio profi, a lepo slaže uz ovu drljaču. Da, bukvalno. Malo posjeća na Rakovicu. Pa boja da, da. E, znači ljudi moji, kao što možete vidjeti, trenutno imamo 3843 eura. Završili smo sa obe njive. Morat ćemo, znači, to kasnije da pognojimo još jednom. I onda bi trebalo da sačekamo da naraste sama soja. I posle toga, naravno, ćemo da uzmemo najverovatnije kredit. I da kupimo sam kombajn i da to sve pokupimo. A onda dalje ćemo da vidimo. Koliko ćemo dobiti para, da li će nam se isplatiti ta egzibicija, ali vidjet ćemo. Glavom familijom, to je to što se tiče ovoga klipa. Nadam se da ste mi uživali, nadam se da vam se sviđa naša kupovina. Pišite mi dole u komentarima što mislite o tom našem planu sa kreditom i to sve. Mislim da će to da prođe super. Uglavnom, like, share, subscribe, a vidimo se u sljedećem klipu i live-u. Imate jedan veliki pozdrav.